Gospodine Petroviću, hajde da kažem, filozofsko pitanje postavio sam vašim igračima. Zbog čega im je lakše da igraju napolju nego kod kuće? Da, malo smo pričali o tome, sigurno da nekako igranje kući podrazumeva pobedu bez obzira na ime protivnika. Moguće da smo malo stegnuti, dok na strani je to prilično lako rasterećeno, nemamo neku obavezu pobeđivanja i ja mislim da je to jedan od razloga. Ne znam, nadam se da će to promeniti u buduće. Ne mislim da igramo slabije na strani, nego da igramo bolje kući. Međutim, to kaže i kapiten, vi ste postali ekipa od koje se već zazire. Rezultati koje ste postigli teraće ili nateraće protivnike da budu, da tako kažem, pa ne spremni, ali da vrednuju, da vas poštuju, tako da... Pa sigurno. Na takav sigurno, način odlazite... Sigurno da je tako, to nam baš ne ide u prilog, sigurno smo onih... Sa jedne strane. Prvih par kola smo, da kažem, hvatali na neko iznenađenje, nova ekipa, niko nas možda nije ozbiljno ni shvatao. Sada već je to druga priča, to nama sigurno godi. Na kraju kraju izborili smo se za taj status, pre svega rezultatima. Svaku utakmicu idemo da dobijemo, šta ćemo uraditi, znaće se, verovatno neće se znati do pre zadnjeg minuta, ali jednostavno tako smo navikli. Drago mi je da dobijamo te neizvesne završnice, to pokazuje da to je sigurno na kvalitet, bez obzira na to što smo jutro mi smo mogli da prelomimo i ranije. Tako ćemo nastaviti dalje, kažem, trudit ćemo se da svaku utakmicu idemo sa željom da pobedimo, pa vidjet ćemo dok ćemo. Činjenica da ste bili ozbiljan jak rival svakom protivniku na polju, da vas niko nije bog zna kako nadigrao, niti ubedljivo pobedio. Dobro, s druge strane, to se slično događalo i ovde u Pirotu, ali idemo u Vojvodini. Kakva je to ekipa i šta spremam? Pa Vojvodina je po plasmanu se vidi da je sigurno jedna od boljih ekipa u ligi, tu nema mnogo filozofije, dobili su 8 utakmica, samo 2 poraza, 4 pobjede na strani, jedan kiks kod kuće. Sigurno su na domaćem terenu favoriti, imaju, da kažem, mladu poletnu ekipu sa praktično samo jednim starijim iskusnim igračem, oko koga se prilično dosta toga vrti. Nadam se da ćemo pre svega izdržati sa trčanjem sa njima, nadam se da ćemo odigrati bolju odbranu nego što igramo pre svega 1-1, njihova spoljna linija onako solidno igra 1-1. Imaju 5 igrača u spoljnoj liniji sa prilično ravnopravnom minutažom i ravnopravnom odgovornošću i svaki od njih je podjednako opasan. Ne postoji igrač, uvek ima neke ekipi da kažemo daj sad ovoga pusti ili ne. Mislim da imaju 5 spoljnih igrača koji su podjednako opasni, to je jedan veliki kvalitet. I jednu, kažem, mladu poletnu centarsku liniju sa najstarijim igračem Ćeranićem, koji je jedan naš internacionalac koji je dugo godina igrao u inostranstvu, prilično iskusan. Trenutno ne baš fizički najspremniji, ali čovjek je ogroman, ima sigurno preko 210 i sigurno vrlo neprijatan, sa dosta skokova u napadu, sa dosta onako dubine u igri. Trude se da što više njemu guraju loptu dole, da on to rešava jednostavno svojim kvalitetom. Mi imamo neke odgovore na to da li ćemo ispoštovati sve ovo što spremamo ovih dana i da li će se to sve namestiti kako mi hoćemo da bude. Imamo neke šanse, siguran sam, oni su, bez obzira na taj njihov rezultat, dobili na jednu loptu u Moravu kući, dobili su Šapca, praktično izgubljenu utakmicu, izgubili su od Jagodine koju smo mi pre toga dobili u Jagodini, znači sve to tu negde i šansa sigurno postoji. Dao bih prednost njima sigurno, favoriti su, ne bi da se zalećem sa nekim preoptimističnim izjavama, ali jednostavno sport ne bi bio to što jeste da... Ako bi se sve znalo napred. Srećan put. Hvala.